Oj, sine, hvala ti. Bože, čekam te koze bo sunce. Šta je bilo? Pa ništa, gle, ja tebi cijeli život ti pomažem. I sad evo, ocu treba da mu ti pomogneš ipak. Moraš mi pomoći. Ja da tebi sad pomažem, s čim? Pa oni s čim, što znaš, a znaš da znaš malo. Ali to malo će mi puno pomoći. Dogodio mi se incident. Ne znam kako bi ti rekao, znači glupo je, do bola je glupo, ali se dogodilo. Išao sam se naći s ovim dečkima mojim. Znaš, ovi moja banda, Frula, Pajser, u stvari to su tvoji, moji su Plomba. Ovaj. I gle, i dobro. Dolazim, i Alzheimer, znaš šta si pričao. Dobro, njega stvarno znam, da. I on se digne, veli, ko si ti? Pa velim, ja sam, znaš da mene zvone, zvono zovu. Pa Zvona je, da, ti si Zvona i opali me, znaš kakve on ima ruke, kao lopate za snijeg. I opali me punim u facu. On je tebe roko? Da, veli, ja to se ne sjećam. I opali me i kako ja imam slabe zube, čovječe, dole mi, gle, izbije mi ovaj jedan dole, i tu još dva, tu tri i gore dva. Četiri zuba mi je slomio. Kako četiri, sad si nabrojao barem 6, 7, koliko si nabrojao, 3, 2, 1, kuhaj, šta je? 5. Eto, jednog sam zaboravio. Znači 5 zuba, čovječe, ja moram, mislim, nije to ništa strašno. A šta mu bi, mislim, dobro, znam da se on ne sjeća. Da se ne sjeća mene i ko si ti, kaj provociraš i budala, mislim, smirili smo mi to. Poslije mu, ja sam mu dao onaj ginko, sjetio se on poslije. Isuse Bože, i šta sad trebaš? Moram to popraviti, pa ne mogu ništa, ne možemo predstaviti, ne mogu ništa ovakav škrbeljak. A ti znaš, sine dragi, ti znaš, ja se ne bojim se ničeg, ja da meni lav dođe, ja ga ugrizam, ali zubara se bojim, ja evo sad sam se naježio kad se sjetio. On meni mora 5 slomljenih zuba izvaditi, napraviti novo. Ja ne mogu to. A čekaj, samo malo. Molim te mi nađi, jer ima bar neko da to nekim radi novim metodama, nekakvim... pa ti se razumiješ o to. Evo, čekaj. Ja sam neš googlao, ali samo mi izlaze neki veterinari. Daj samo, molim te. Šta je samo to? Samo mi prepiši na oporuku za svaki slučaj. Ne znam ja... Ako se nešto dogodi... Ja ne mogu vjerovat koliko ste bezobrazan. Pa ne moram ako idem zubaru ti potpisivati oporuke, si ti lud. Znači, treba mi samo neko da mi na živo to ne vadi, da i vadi će mi pa, jedan znaš, po jedan. Jel znaš za Google? Znam za Google, ja sam googlao, samo mi veterinari neki izlaze. Daj upiši nešto. Pa ja sam bio, već sam ja, znam ti ja mislim jednu ovoga... Upiši, da ne boli, da je brzo, da ne traje, ne znam kako se to piše. Čekaj, znači, čekaj, ali imam ti ja... Hoću brzo, da ne traje dugo i da ne boli ništa, eto to. Evo ti jesi čuo za polikliniku IMED. Već si, kako se zove? Poliklinika IMED. IMED? Da. Ne znam. To ti je tu, Selska, evo Selska. Gdje? 90A. Dobro sad, pa rekao sam ti lijepo da ne smije boliti, šta sad pa, poliklinika? Pa, ali znam, tamo sam bio. Zašto si ti bio? Nije bitno, jednu djevojku znam koja je tamo radila. Yeah. I mislim, oni su baš pouzdani tamo. Kao imaju zgodne cure, sestre. A dobro, mislim, oni su svi tamo simpatični. Aj, nema mulja, znači bio si s nekom njih, šta kaže? Ali imaš tamo jedno sad metodu, oni te mogu te uspavat i riješiti sve što trebaš. Ma da, nemoj izmišljati, majke. Ozbiljno ti govorim. Znači, uspavaju te, riješe sve, čak i ne traje predugo. Uspavaju te skroz na anesteziju. Ti ništa, nećeš se ništa sjećat, ko Alzheimer, a samo što to ćeš se sjećat kasnije, normalno svega. I znači, dok ja spavam oni u snovima se kupam na Braču, oni mi izvade sve, naprave sve. Sve može, to ti je sad ta nova metoda. Idem sutra tamo, gdje je to? Selska, rekao sam ti, Selska 90. A. Sutra idem sad, ne mogu sad je nedelja. Idem sutra tamo. Znači ništa od ovog... Dobro, ne, opa, mislim... Oporuka, sram te bilo. Dobro. Samo napravim zube. Ali mi treba, kažem ti, brzo. Onda ću ti i da ne boli. Spremit ću ti ovaj broj pa nazovi tamo. Tu curu ili? Dobro.